pokażę na miejscu zero kilometr. Mogę skoro 300 metrów. I odnosimy się. Do klidu. Do semaforu. Mislim da do pekaru kopamo, a posle vodjet. Da, tako je. Do najpreko, do ne do pekaru. Dobro, tamo je kružni tok. I ovamo valjda se predvijaju. 25. A? Ne čujem te. Šta kaže da vas ima? Da slikaš mene. Da, pomoga se. Boga mi. Otvori se velike poslove. Eno ga gazda tamo postavlja ogradu, radi. Kako ga je? Naš gazda? A? Naš gazda? Vaš gazda. Radi u najveću. Tu ide kružni tok, a tamo do semafora se glođe. To je to za danas. Evo i trotoari se rade. Šefe, zdravo, kako ide? Je sve okej? Nema problema, ovo kopate do ovamo, jel' tako? Pa danas do rastiske. Da. A posle se tamo glođe? Da.